Ne slikamo, snimamo je. Kako ste cool, kako ste prokleto cool. Šta da snimamo? Neka, ja sam dovoljno cool. Može tako. Ona hoće da je uzme sirota. A nešto ne ide. Znači, da skoči na nju. Ne bi bilo prvi put. Kako je jadna. Uspeće sada. Ne sada, nego shvatit će da je ovo kraj zalaz. Ne, neće. Ono toliko želi da je pojede, ne želi ni da skrene 2 sata i to. Mama, pogledaj! Mama, pogledaj! Tako blizu. Hoću da ti pomognem, idiote. Ovo će biti veselo. Da li je napokon sišao iz glava? Uspjela je da ga uhvati, pa je pokušala sa njim ustima da skoči dole. Zašto sad ne skoči preko zavese na kraju? Lupa.